osmi dan, deveti, već traje potraga za telom ubijene devojčice. Nema ni naznaka da će uskoro biti pronađena. Ovi dalje optuženi se drže svoje priče da vrte policiju s jedne lokacije na drugu. Zašto se krije toliko telo? Da li je moguće da će monstrumi da se izvuku? Čak mnogi misle da to uopšte nije nerealan scenario. Pričam danas o tome sa advokatom Gvozdenom Grgurom. Dobar dan, hvala vam što ste došli na televiziju Informer. Hajde vi meni recite, prvo kao advokat, vi ste imali slučajeve krivice i bilo je raznih stvari, ali da li vama kao advokatu ima logike i da li ste se nekad sretali sa ovakvim ponašanjem optuženih? Da neko prizna neko delo i onda posle, da kažem, opstruira istragu, odnosno neće, u ovom konkretnom slučaju neće da otkrije gde je telo. Ja sada ne znam tačno kako su kolege i na koji način savjetovale osumnjičene da se brane. Odnosno, znamo i poznato nam je da je jedan od osumnjičenih priznao u potpunosti izvršenje krivičnog dela, dok je drugi osumnjičeni iskoristio svoje zakonsko pravo i branio se ćutanjem. Ovaj osumnjičeni koji priznao izvršenje krivičnog dela, ono što jeste meni simptomatično, odnosno nije tipično za predmete u kojima sam ja postupao kao branilac, je to što je u svojoj odbrani pomenuo da su mu prilikom sakrivanja tela pomogla, odnosno pomogao brat i otac. To su članovi njegove najuže familije. Nikada ja u svojoj advokatskoj karijeri, a ne sećam se da je neko od mojih kolega, obzirom da sa mnogim kolegama koji rade krivično pravnu materiju usko i sarađujem, nije imao takav slučaj da neko otkrije da mu je član najuže familije pomagao. To je za mene zaista neverovatno kao profesionalca. Zbog čega je on u potpunosti priznao izvršenje krivičnog dela? Ja razumem da nekada osumnjičeni u policiji, u prisustvu branioca, kažu nešto možda i što nisu tako hteli da kažu. Ali kada neko dođe kod tužioca i tada ponovi tu istu svoju odbranu, onda je to zapravo nešto što on potvrđuje i što želi da kaže, odnosno što takva mu je i namera, tako želi da se brani u toku postupka. Da, ali nema mnogo logike u tom ponašanju. Zato se i otvaraju prostori za tolike teorije zavere. Čitala sam svakakve komentare na internetu da su njih dvojica samo žrtveni jarci, da je u stvari reč o otmici i o velikoj organizaciji trgovine decom, da je tu upletena i rumunska mafija, a ova dvojica su tu samo upala bez veze. Šta vi mislite šta se u stvari desilo? Ja ne bih sada pričao o čarčarskim pričama i tim tračevima, s obzirom da je krivični postupak otpočeo i to je jedan ozbiljan postupak, jeli? Sprovodi se istraga i istraga će na kraju utvrditi šta se to do kraja desilo. I sve što budemo saznali... Pa dobro, je li vam istraga logična, ovo što smo do sada i kao javnost dobili? Meni nije jasno zbog čega je neko imao nameru da sakrije telo, a da kasnije prizna izvršenje krivičnog dela. Uglavnom, to je tipično kada neko prikriva tragove i predmete koji mogu poslužiti kao dokaz protiv njega, onda on ima nameru da se brani na drugačiji način. Da ne prizna krivicu, jel? Da ne prizna izvršenje krivičnog dela. E sad, zbog čega je neko, pretpostavljam da ukoliko se zaista i dokaže da je ovaj osumnjičeni i kriv za krivično delo koje mu se trenutno stavlja na teret, postavlja se pitanje i zbog čega je on u početku imao tu nameru, dakle da izbegne krivicu, a da kasnije u potpunosti prizna izvršenje krivičnog dela. Ja bih razumeo da je on imao neke pritiske određene u policiji, ali s druge strane, kada neko kod tužioca, kako sam to naveo, ponovi tu odbranu, to znači da on ima nameru da se tako brani do kraja krivičnog postupka, jer je sad jako teško da on promeni tu njegovu odbranu i da kaže da on sve to što je rekao toga dana zapravo nije tako, već da je istina nekako drugačija. Jel on tehnički može svoj iskaz pred tužiocem sada da promeni?
On može nebrojeno broja puta da... Bez obzira što je pred istražnim... Nebrojeno broj puta. Pred istražnim sudijom, to rekao. Istražnim tužiocem. Tužiocem. Da, da, tužiocem. On može nebrojeno broj puta da promeni iskaz. To je njegovo zakonsko pravo. On ima pravo i da ne govori istinu u toku iznošenja svoje odbrane. Ali na kraju će sud ceniti kom iskazu će poveriti veru. Naravno, ukoliko je to njegovo priznanje koje on dao, koliko ja sam mogao da vidim iz medija, zapravo i logično. Ukoliko je ono protivrečno ili se sumnja u njegovu istinitost, ili je to priznanje koje je suprotno i s drugim izvedenim dokazima, tada to priznanje onda neće imati neku težinu. Međutim, sada je pitanje koji su sve još dokazi prikupljeni koji potkrepljuju njegovo priznanje. E, da, policija tvrdi da ima sasvim dovoljno dokaza, čak i ako se telo ne nađe, ali o tome ćemo malo posle. Uskoro ćemo da imamo i uključenje naše dopisnice sa terena, Vesna Jović, koja je već dve nedelje, sad već i malo duže, kod Bora u selu Zlot i prati šta se sve dešava. Ona će da nam kaže šta ima novo na terenu što se tiče potrage. Meni je bilo čudno i ovo njihovo premeštanje tela. Koliko se često dešava da neko ko počinje ubistvo reši da nije dobra ta prva lokacija gde je bacio telo i da onda se vrati i ne znamo šta uradi sa telom? Kažem, retki su slučajevi kad se desi ubistvo pa da se odmah na početku ne zna gde je telo i da onda kasnije neko od osumnjičenih koji kasnije bude lišen života ima prostora da telo premešta s jedne lokacije na drugu. Ono kako sam ja već i rekao kod vas u studiju pre nekoliko dana, ja sumnjam da se telo neće nikada pronaći. To je neki moj lični stav, voleo bih da grešim kada to kažem, ali mislim da je to tako. Jer neko ko je imao nameru da premesti telo sa jedne lokacije na drugu, on nije imao sigurno nameru da na toj drugoj lokaciji gde god da je imao nameru da ga premesti, ga ostavi u obliku kako mi je ono bilo neposredno nakon izvršenja krivičnog dela. Mislite da su isekli telo? Ne bih sada ja govorio o tome, zato što nemam dovoljno argumenta za tako nešto, ali moj neki stav je ovaj kako sam vam ja rekao. I zaista mislim da se telo neće pronaći. To je neki moj zaključak imajući u vidu ceo ovaj događaj i kako se dogodi. A šta vam iskustvo govori u ovakvim situacijama da nema šanse da se pronađe telo? To sad ne znači ništa za postupak ukoliko postoji drugi materijalni dokazi koji će potkrepiti odbranu okrivljenog koji je priznao izvršenje krivičnog dela, ako govorimo to sa stanovišta donošenja neke presude. Ali što se tiče samog tela, kažem opet, jako malo mogu da kažem o tome imajući u vidu da je stvarno ovaj slučaj specifičan po tom pitanju, jer kada god se desi neko ubistvo, uglavnom je telo negde tu gde se je ubistvo i dogodilo. Evo, stigla je najnovija vest na sajtu Informera, smo sad objavili. Sad ću da vam pročitam. Ovo je pozadina, uslovno rečeno, tog premeštenja tela, što je meni od početka bilo čudno. Kaže, Dalibor se posvađao sa bratom pa prebacio Dankino telo na drugu lokaciju. Dejan Dragijević iz sela Zlot kod Bora, glavno sumnjičeni za ubistvo Danki Ilić i njegov otac Rade, sada pokojni brat Dalibor, sumnjiče se da su pomogli da sakriju telo devojčice, sumnja se da su se braća posvađala prilikom prenošenja tela, da su prestali da komuniciraju između sebe, zbog čega postoje brojne nelogičnosti u njihovim iskazima povodom lokacije na kojoj se nalazi leš. Ispituje se čak mogućnost da su telo prenosili više puta bez znanja onog drugog. Da li je to moguće? Opet kažem, ja bih davao neke pretpostavke kada bi vam rekao. A pretpostavite, zato sam vas zvala, da pretpostavljate u tome što ste bolji od mene. Što se mene, konkretno mojih stavova tiče, mislim da telo ne postoji u tom obliku u kojem je postao nakon izvršenja krivičnog dela, da to zapravo pretpostavljam da to zna i policija, ali da nekako traže i tragaju za eventualno ukoliko bi našli neki trag koji bi to potvrdio. A je li moguće da jedan zna, a drugi ne zna lokaciju? I da je, na primjer, ovaj koji je umro, da je odneo tajnu u grob, da ubica sada ne zna stvarno gde je telo. I otac je uhapšen, nije samo brat. Dakle, ono što jeste meni potpuno atipično jeste upravo to što
je okrivljeni u potpunosti priznao izvršenje krivičnog dela, a onda ne želi da otkrije lokaciju tela. Dakle, da telo zapravo postoji u tom obliku, kako sam već rekao, onda bi sigurno on rekao i gde se ono nalazi. Sigurno zašto? Iz razloga što mu to ne bi predstavljao nikakvu otežavajuću okolnost. A ova priča pravnika da bi eventualno telo dokazalo da je u pitanju svirepo ubistvo, da devojčica nije stradala od udara automobila, nego da je udavljena, kao što su oni rekli? Pa on je priznao da je on udavio, koliko ja mogu da zaključim iz domena, da je udavio devojčicu. Da, ali bez tela za to nema praktično dokaza, nego njegova reč. Ne. Ne ide to baš tako kako žargonski oni govore, ako nema tela, onda ne mogu i da mu dokažu to krivično delo. Upravo to sam malo pre naveo, ukoliko postoji drugi materijalni dokazi koji potkrepljuju njegovu odbranu, a pre svega trebamo čuti i drugog sa okrivljenom koji se brani ćutanjem, šta će on imati da kaže kada bude jednog dana iznosio odbranu, tada u jedinstvu svih tih materijalnih dokaza koji će biti prikupljeni u fazi istrage, mi možemo da dođemo do neke izvesnosti u te činjenice. Odnosno, sud na kraju će sigurno biti uveren u presudu koju bude donosio. Hajde da čujemo Vesnu Jović. Ona se nalazi, ja mislim, negde u okolini Bora, mislim da nije danas u selu Zlot, bila je juče. Vesna, ima li ikakvih vesti, šta se dešava, da li je policija možda našla neki novi trag? I šta ljudi pričaju sada posle sahrane? Da li veruju u Boru da će se možda pronaći telo devojčice ili su ljudi izgubili nadu? Dobar dan. Mi smo jutro zboravili u selu Zlota, onda smo se premestili 15 km udaljeno od Zlota, nalazi se selo Sumrakovac. Prema informacijama koje smo dobili, policija bi trebalo da se nalazi tamo u tom delu i tamo pretražuje atare sela, pretražuje ponovo sve šahte kako je to činila u Zlotu, tako sad čini i u selu Sumrakovac. To je ono što je obeležilo jutrošnji dan kada je potraga u pitanju koja se nastavlja za telo male Danke Ilić. Inače, mi smo u jutarnjim satima prvi put posle jučerašnje sahrane Dalibora Dragijevića videli i njegovu majku Svetlanu koja je izašla i prvi put je krenula sama. Dakle, nije patrola policije koja je stajala ispred njene kuće, vozila ni do doma zdravlja, njoj nije bilo dobro, krenula je tim putem. U razgovoru sa njom ona i dalje negira, ona i dalje kaže da su njeni sinovi nevini, da je to jedna velika nameštaljka i da policija koja je juče boravila kod nje, da je provela od 10 sati, čini mi se do 3 sata, da su uzeli iz kuće motornu testeru, da su izneli noževe, da postoji 7 papira na kojima je napisano šta je sve izneto iz kuće. Ona i dalje negira i kaže da su svi njeni ukućani nevini u ovom slučaju. Napomen, male Danke Ilić, koji sam ja uporno insistirala da vidim je, hoće li pokazati neku reakciju, hoće li nešto reći, uporno je govorila, ne znam, ne znam, ja ne znam ništa, meni je teško, jedino mi ostaje da uzmu i moju dušu, ali ni u jednom momentu nije pomenula niti da je žao, niti jednostavno samo pominje koliko je žao za njene sinove i da su oni nevini, iako je Dejan priznao ovo kobno delo i ubio malu devojčicu. Naravno i njen suprug Rade i sada već pokojni Dalibor su učestvovali u svemu ovome. Žitelje su podeljenog mišljenja. Da, da. I dalje neki muk vlada u selu i dalje niko neće po ovom pitanju da se izjašnjava niti u Zlotu, niti u selu Luka koje smo mi juče posetili, niti u Sumrakovcu. Dakle, kao da su se ljudi zaklili na neki zavet ćutanja. Verovatno imaju svoje mišljenje, ali neće po ovom pitanju ništa da kažu. Komšije slabo obilaze, poneki dolaze u tu kuću, ali ona kaže da su samo neki bili na sahrani, od rodbine niko nije bio. Mi smo primetili da žitelji neće čak sa njom ni da zastanu, neće ni da prokomentarišu ništa, čak ni da joj izjave saučešće. Ali Vesna, zar vam nije to ćutanje, uporno ćutanje ljudi tamo malo čudno? Jeste, jeste jako čudno.
Jako je čudno, čak, ne znam, mislim da neće da komentarišu sve dok se ne pronađe leš i dok se ne pronađe telo male Danke Ilić. Neki kažu, kad se to dogodi, onda može i da se komentariše. U suprotnom, ne žele ništa da kažu. Ima onih koji zaista misle da su, ako su to uradili, pravi monstrumi i da za njih ne postoji ni jedna druga kazna, osim, čak neki kažu, smrtne kazne ili da nikada više ne ugledaju svetlost dana. Dok drugi kažu, sačekat ćemo da vidimo šta će biti na kraju. Ali ovo kad kažete, Vesna, sačekat ćemo... Jedna velika agonija. Da, kad kažete sačekat ćemo šta će biti na kraju, meni to deluje kao da oni ne veruju u dosadašnje rezultate istrage, odnosno da ne veruju da su ovi ubice, nego da se devojčici desilo nešto drugo. Jel grešim ili to tumačim kako treba? Da. Ne grešite. Tumačite baš tako kako treba. Mi smo jutros naišli na jednu porodicu koja baš smo u Zlotu bili, koji su krenuli da rade poljske radove i koji su nas onako grubo pitali da li vi verujete u to što pišete. To nije moguće, sačekat ćemo, neka se pronađe, ali mislimo da nikada neće da se nađe telo male Danke Ilić. To može da deluje vrlo dvosmisleno. U kom smislu dvosmisleno? Pa dvosmisleno u smislu da jednostavno ne veruju da se detetu bilo šta dogodilo i da su njihovi sugrađani bilo šta detetu učinili, već da postoji neka druga verzija da je možda dete prodato ili da je možda nešto drugo učinjeno sa tim. Sa detetom, sa devojčicom. Da. Vesna, hvala puno na ovom javljenju. Mi ćemo da pustimo sada i intervju koji ste vi uradili sa majkom Dejana Dragijevića. Hvala puno. Ako bude nešto novo, ja bih vas molila da nam se javite, naravno, da naši gledaoci to prvi saznaju. Hvala još jednom, Vesna. Je li vama čudno ovo uporno ćutanje, zavereničko ćutanje stanovništva u ovim selima? Ja dolazim iz jednog male sredine, iz jednog malog mesta, iz sela u Vojvodini, tako da ja znam kakav je tamo osjećaj ljudi kada se desi tako neka tragedija. Ne mislim na ovakvu tragediju, ali dešavalo se u istoriji svašta nešto. Narod tada je potrešen, pošto je to mala sredina i svi to doživljavaju i saosjećaju se sa tragičnim događajem. I onda iz tog razloga verovatno ne žele da pričaju o tom događaju. I muka je od toga. Teško im je da prihvate tu verziju, jel? Tako je. Ne, teško im je da prihvate sam događaj koji se desio. Pretpostavljam da se svi saosećaju sa porodicom male devojčice. Znate, desilo se to u njihovoj sredini. Mala je sredina u pitanju. Iz tog razloga su i građani uznemireni. Ali ova porodica nije bila nešto omiljena u komšiluku, koliko smo shvatili. Proglašavali su ih, pričam naravno o porodici ubice, proglašavali su ih za čudake i tako. Nisu ljudi imali, Bog zna kako, lepo mišljenje o njima, a ipak su uzdržani u tome da ih osude. Mislim da nije to u pitanju, već da je samo taj jedan osjećaj prisustva uznemirenosti i straha kod naroda zbog toga što se takav zločin desio baš u njihovoj sredini. Mi za to selo, odnosno ja bar lično, nisam čuo nikada da postoji. Tako da, razumete koliko je to mala sredina u kojoj se desio takav jedan veliki zločin i sada cela država o tome danima komentariše i priča. Telo devojčice nije pronađeno. Koliko god oni nisu bili omiljeni u svojoj sredini, kako vi to kažete, ja to ne znam, oni su bili njihovi sugrađani. Ljudi koji su uhapšeni. I to je sve njima, koliko god je to bilo sada, koliko god sad paradoksalno zvučalo, ti ljudi su bili deo njihove sredine. Živjeli su. Hajde da vidimo majku Dejana Dragijevića. Onda ću da vas pitam kako vama ona deluje. Ljudi naročito nju opisuju kao čudnu, izrazito hladnu kada govori o Danki, odnosno da se ponaša kao da se ništa nije desilo i da to prevazilazi ovaj odnos majke-sina, da majka naravno ne prihvata sinovljevu krivicu. Da vidimo šta je rekla majka za Informer. A gde ste pošli? Idemo u hitno ovde. Nije vam dobro, jel? Nije mi nikako. Ovde je što kad dolaze oni iz Bora,
Oni, ja bi infuziju malo. Recite mi, jeste razgovarali sa advokatom? Pa jesam. I? Rekao da je bio na onaj. Je se video sa Radetom? Nisam. Advokat, jer se video sa Radetom? Nisam i nije sinoć rekli. Sam... Nisu mogli da dođu na sahranu? Ne, nisam bila. Nisu? Ne. Koga ste imali? Ko je bio? Jeste imali? Komšije, komšije su bile. A rođaci? Rođaci, slabo što sam bila, što sam imala, nisu došli ni jedni. A šta kažu, hoće li vas saslušati ili ne u tužilaštvu? Jeste nešto advokat kaže? Ste davali neki iskaz do sada? Pa pet puta sam bila u... I šta mislite? Ja mislim da nije tačno i gotovo. Evo tako ja. Ja ne mogu više, idem. Nema ko da me vozi, idem ovde, a kad ulazi ovde hitna iz Bora, on mi, ja bi jednu infuziju. A kažite mi, da li ste bili jutros na pojutrici, na groblje? Se u ovom kraju ide prvo jutro na groblje? Sutra. Znači prvi put je drugo jutro. Da, tako? Drugog jutra, a preko sutra on je bez sveću, kod nas je običaj, nosi se jedna tegla i stavi se umrlica i žito i to idemo u crkvu u 8:30. A ja ne mogu da stojim tamo uopšte, nego rekao pop, kaže, dođi malo i kaže, posle, kaže, će da ideš kući. Niste imali nikakav kontakt sa Radetom? Ne, ni preko to. Znači i dalje mislite da nisu Rade? Evo te. Da je sve ovo bilo kod vas što se tražio? To je... A to što je, pa kako je Dejan priznao? Ne znam. Meni ništa niko nije rekao. Možda nam je šalka nešto. Ne dolaze kod vas ovde ne, više? Ne, ne. Nego sami morate da idete do ambulante srpske? Ne, ne sve i pa što? Oni dolazu i skipne i samo i mere pritisak i... A kažete mi šta kažu komšije? Šta kažu? Ne znam i gotovo. Pa hoće da dođu komšije kod vas ili samo ove prve komšije? Šta? A pa dolazu, ima još, ali sad su u polju. A dolazu, dolazu one, dolazu uveče. I sedu sa mnom. Uveče? Ja se plašim kad ovi dođu novinari. Od koga se plašite? Od novinara. A od novinara, a zašto? Samo slikaju, samo pišu ono se. Ne mogu više gošći. Ovako ću idem polako. Bio jedan tu skola, ali nisam ga zaustavila. Je li daleko ovde ambulanta? Evo gde je ova. Ode i idemo dole. Je li ovo prvi put da idete sami od kad se ovo desilo? Prvi put. Prvi put sama. Onako da ne može. Biće bilo tako. Sad, danas, ne ide sutra, ide na groblje, preko sutra u crkvu, opet na groblje. Do 40 dana, da li smijem da dan 40 dana i... Znači, vi dalje mislite da to što je priznao vaš sin, da to nije istina? Niste. Ne znam ja to, ne znam, meni niko nije rekao. Ne znam i ne znam i ne znam i ne znam. To je malo dete, 2 godine. Ne znam. Ne znam, vidjela ovu funkciju. Možda to drugi napravio pa nam ne stili se. Ne znam, pa ne znam. I od vas se plašim i... Plašite se od mene? Od milicije, pa ne od tebe, nego samo dođu i samo slikaju tu. Juče su slikali sve. Jer je dolazila policija ponovo da pretražuje dvorište, okolinu, kod vas vaš plac. I šta su izneli iz kuće, tetka Svetlana? Šta su uzeli da vidiš? 7 papira imam. Pa šta su vam uzeli? Šta je policija uzela? I motorno testere. I došli ovi sa belo delo. Sa neki bris. Forenzik. Od 3 do pola. Od 10 do pola 3 uvijek. Jesu vam uzimali iz kuće nešto? Pa iz kuće uzimali. Pa imam tamo sve piše kuće.
Je li istina da su vam da je policija uzimala noževe iz kuće i... Ali to mora, to je njihov posao. To samo mora... sad meni dušu da uzimam. Morate da razumete i njihov posao. Dušu mi gotovo. Pa zamislite kako je roditeljima od male devojčice. Ne. Ne znam ništa, ništa, ne znam ništa. Da, čuli smo šta je rekla majka Dejana. Kaže da je 7 papira, ovo što je i koleginica rekla u uključenju, 7 papira dugačak, 7 strana dugačak, ovaj spisak stvari koje su iznete iz kuće. Između ostalog je izneta motorna testera. To ne sluti na dobro. To znači da policija sumnja na šta? Pa to je upravo ono što sam ja rekao. Da policija pretpostavlja da telo devojčice neće biti pronađeno u obliku kakvom je ono bilo. Mene čudi jedino što to ranije nije urađeno. Pre nekoliko dana su noževe uzeli na veštačenje, sada testeru. Znate kako, kada se desi takav jedan zločin, onda forenzika dolazi i uzima DNK briseve sa svih predmeta na kojima postoji sumnja da se može naći DNK deteta. Da, ona je sada pomenula, ona naravno ne zna kako se to kaže, jel da se to zove DNK uzorak. Ona je rekla da su dolazili i uzimali neke briseve. Znači, oni su tražili, jel su tražili po vašem mišljenju Dankin DNK u njihovoj kući, jel to? Tako je, jer njihovi DNK tragovi postoje, jer oni tu žive. Ali ako se pronađe DNK trag devojčice u kući njihovoj, odnosno na nekom mestu, ja sad ne znam da li je policija tražila i pretraživala DNK tragove u prostorijama kuće. I to je isto jedan od bitnih elemenata i tragova za kasnije, za istragu. Siguran sam da su i to uradili. Jer i za neka blaža krivična dela se to radi, a ne za ovako jedno krivično delo. Upravo sve ovo o čemu mi sada imamo trenutno saznanja, jer nisam imao ovakvu informaciju do ovog momenta, ukazuje na to da policija zapravo sumnja da telo više ne postoji. Da. Ali sigurno ćemo u jednom momentu to i saznati. Moguće da oni to i sada i znaju, samo što zbog, naravno, istrage i svega ostaloga nije ozbiljno da to neko objavi. Da, policija vrlo dozirano daje informacije, tako reći, ne saopštava ništa da ne bi ugrozili. Istraga jeste zatvorena za javnost. Da. I kada je faza istrage, čak ni mi branioci ne smemo da iznosimo detalje iz istrage. Ništa. Šta god da se dešava, to je jednostavno zatvoreno za javnost, dok tužilac ne odluči da li ima elemenata za podizanje optužnog akta, odnosno kada predmet uđe u fazu suđenja, koliko je onda javnost dozvoljena da prisustvuje suđenju, tada u tom momentu ima mogućnosti da se upozna sa postupkom i sa svim ostalim što se u tom postupku dešava. Nekada javnost bude isključena, pa onda i u toku faze suđenja ne postoji mogućnost da se javnost obavesti o detaljima. A kako vama deluje ova žena, evo sad kad ste gledali po govoru tela iz vašeg iskustva, vama ona deluje kao da nešto zna, a krije ili kao da... Da je ona nešto znala, sigurno bi to istražni organi znali. Ali nekoliko puta su i oni ispitivali. Ne zna sigurno ništa. Da je ona učestvovala u bilo kom obliku pomaganja njenom sinu, pošto je sin rekao i pomenuo u svojoj odbrani oca i pomenuo je svoga brata, on bi pomenuo i svoju majku. Tako da ja mislim da ta žena ne zna ništa i da nema nikakva saznanja. U jednom momentu može se desiti da sam osumnjičeni, sad u ovoj fazi, on se naziva zakonski osumnjičeni i kaže šta se desilo sa telom. Pretpostavljam da se i obavljaju razgovori od strane istražnih organa sa njim na tu temu, pa ćemo možda uskoro i saznati istinu. Ali ono kako mene neko moje iskustvo vodi kroz moj, ajde kažem, dugogodišnji rad koji nije ni mali u advokaturi, bojim se da sam u pravu i da telo neće biti pronađeno. A samo da se vratimo još jednom na ovu ženu. Mislite da je sin nije uključio u skrivanje tela
kao što je uključio brata i oca, iz razloga da poštedi majku ili zato što je žensko pa je mislio da ne bi ona tu mogla nešto da pomoći? Ja bih se sad ogradio jer je sad jako veliko pitanje da li će biti to dokazano ili neće biti dokazano. Mi moramo poštovati pretpostavku nevinosti jer je to zagarantovano svakome okrivljenom koji je procesuiran. Znači, dotle je došlo, mislite da sad moramo da vodimo računa i šta izgovaramo, očekujete preokret? Ja iskreno ne očekujem. Ja mislim da moje lično mišljenje je da je okrivljeni potpunosti priznao izvršenje krivičnog dela i da se zapravo to krivično delo desilo na način, vreme i mesto kako je on to opisao. Nema razloga da on sebe inkriminiše takvim jednim krivičnim delom i takvim radnjama, a da zapravo on to nije učinio. I zaista trebamo da se distanciramo od neozbiljnih izjava, komentara i špekulacija da je zapravo neka druga pozadina u pitanju. Zamislite da neko sada žrtvuje svoj život, njemu preti kazna doživotnog zatvora ukoliko se dokaže da je on to krivično delo izvršio, zarad čega bi on žrtvovao sebe, svoj život, s druge strane oca i njegov život, brat mu je već izgubio život. Zbog kakvog to interesa bi se to desilo da zapravo on to nije... Da nije stvarno uradio. Da nije istina to što je on rekao. Da. Eto, ja zaista to ne mogu da poverujem da je neka druga okolnost u pitanju. Da. Imamo na telefonskoj vezi vašeg strica, mog dragog sagovornika, Uglješu Grgura, narodnog poslanika i detektiva. Gospodine Grgur, dobar dan. Evo vam ga, bratanac ovde kod mene. Dobar dan, dobar dan. Neka sam ja povezala rodbinu ovde, ali nije niko preko veze pozvan da znate. Da, nema to veze. Evo, gospodine Grgur, sad smo slušali nas dvoje ovde zajedno, ne znam da li ste videli to, razgovor sa majkom Dejana Dragijevića, koja kaže da je policija iznela... Nisam videla. Niste videli, da. Ona je ispričala našem novinaru kako je policija iznela između ostalog i motornu testeru iz njihove kuće. Da je to jedna od stvari koja je izneta u skupljanju dokaznog materijala. Na šta vama to ukazuje? Pa, policija je sigurno privremeno oduzela motornu testeru iz kuće, verovatno da proveri da sa tom testerom nije izvršeno eventualno krivično delo neko. Ali oni su temeljno oprali auto varikinom i kiselinom. Zar ne mislite da je logično? Verovatno su pokušali da operu i druge stvari po kući ako su koristili, jel? Pa verovatno su pokušavali da prikriju krivično delo svoje koje su učinili. A šta vi mislite? Aha, kažite. Šta vi mislite, s obzirom da ova potraga za telom prilično traje i za sada ne daje rezultate, šta vi mislite da se desilo? Tako neutralno pitam. Pa mislim, potraga traje za telom i rok trajanja potrage nijedne nije ograničen. Znači, potraga će se nastaviti, neće prestajati. Verovatno kasnije, ako se telo male Danke ne nađe, da će taj intenzitet potrage biti možda slabiji, ali potraga u svakom slučaju bit će nastavljena sve dok se telo male Danke ne pronađe. A ako se uopšte i pronađe, sad ne možemo biti proroci pa to reći, samo znamo da naša uprava kriminalističke policije na čelu sa Cmolićem, koga su mnogi optužili da je povredio i uvredio građane Bora, što je apsolutna laž i što mnogi na tome skupljaju neke političke jeftine poene, a načelnik uprave kriminalističke policije na vašoj televiziji je analizirao profile ličnosti osumnjičenih za ovo najteže krivično delo što su počinili. Isto kao što su vašu televiziju napadali i napadaju, a vi se trudite i vaši novinari su danonoćno tamo i naše građane obaveštavaju o svakom detalju šta se dešava, jer naši građani su izuzetno zainteresovani za ovo što se desilo sa malom Dankom i tako ja i u ime građana i kao narodni poslanik, ja sam zahvalan Informer televiziji jer se odnosite profesionalno. A ovo što se tiče ovog dela, ja sam razmišljao, ovde imamo dva osumnjičena lica za krivično delo, imamo trećega,
koga je rođeni brat rekao da mu je pomagao prikrivanju krivičnog dela. On je umro. Znači, prema njegovom bratu su prestale sve predkrivične, krivične i druge radnje zbog smrti. Imamo i oca, a imamo ovde dvojicu glavnih koji su izvršili ovo najteže krivično delo po priznanju jednog, drugi ćuti. Jedan priznaje, drugi ćuti. Jedan do detalja opisuje kako se sve dogodilo, i vreme, i mesto, i udar kolima, i da se probudilo u autu, i da je onda ovaj suvozač zadavio. Znači, samo još nismo čuli, nije se oglasilo više tužilaštvo u Zaječaru, koje je nadležno za ovaj slučaj, je li tužilaštvo vodi istragu, ne policija. Policija radi po nalozima višeg tužilaštva. Tužilaštvo daje potrebno obaveštenje da se skupe informacije koje tužilaštvo traži. Ja mislim da u ovom slučaju ovaj osumnjičeni, prvo osumnjičeni, što je sve ispričao šta se desilo, da će on verovatno sa tužilaštvom i sa svojim braniocem, to su subjekti, tužilac, branioci i okrivljeni, su subjekti koji mogu da potpišu sporazum o priznanju krivice, pošto je isti već priznao krivicu, i da na detaljan način tužiocu, na pismeni način, uz prisustvo svog branioca, sve objasni i kaže kako je počinjeno krivično delo. Ali da li u tom slučaju mora da kaže i gde je telo? Mora da kaže sve, možda sve mora, sve ono što zna mora da kaže šta je učinio i da prizna slobodnom voljom, bez prinude, bez bilo čega, gde je tu branilac i tužilac, ako pristane na to, idu kod sudije za prethodni postupak i sa time izlaze na sud. I onda oni dobijaju neku... Tako da ovaj sud ćuti. Aha. Molim. Jel oni dobijaju, evo to je pitanje za oba moja gosta, dobijaju neki, što bi se reklo, da mu se malo pogleda kroz prste, neki popust? Ne, izvinite, Marija, samo još da kažem. Uz ovo sve, uz ovo priznanje, naravno, jel imamo tragove, dokazano je da u autu su nađeni tragovi DNK, krv da je nađena, da pripada maloj Danki, da je uzet DNK verovatno od roditelja ili brata, da se to dokaže. Znači, imamo dokaz. Imamo dokaz ovoga što je sve priznao. E to sporazumom o priznanju krivice, kad on bude sve priznao i sve rekao, to će da prati i ovog drugog u krivičnom postupku, i gde bi on mogao u slučaju, ja govorim ovo, da se ne pronađe telo male Danke, gde može dobiti najtežu kaznu koju krivični zakonik predviđa u ovom slučaju, a u ovom slučaju radi se o malom detetu, to je doživotna kazna zatvora, ne 40 godina. Da na ovakav način mogao bi dobiti doživotnu kaznu zatvora. Tu su advokati koji bolje ipak znaju od mene, ali moje mišljenje je takvo, ako se slučajno ne pronađe telo male Danke, ako se pronađe telo male Danke, onda će tačno obdukcija da pokaže da li je ona ubijena od udarca auta, da li je zadavljena, već kako je ovaj prvo osumnjičeni to i opisao, ali ja mislim da je sve istina što je ovaj prvo osumnjičeni rekao, jer nemoguće je to izmisliti i nemoguće je tako nešto sebe teretiti da ide na doživotnu robiju. On je čak možda da bi i sebi olakšao u celu priču uveo i brata, sada pokojnog svog rođenog, i oca koji je sada u pritvoru. Kako mislite da bi sebi olakšao? Jer za prikrivanje krivično delo su se teretili i jedan i drugi. Da su sklonili telo male Danke sa mesta gde su ga bacili. A dobro, vi ste detektiv. Gde biste vi tražili telo? Pa znate šta, naša policija, ja mislim da je tražila i traži tamo gde nikom na pamet ne bi palo. Znači, ne trebamo sumnjati u njihov rad uopšte. Znači, ne znam, i dalje, ja mislim da može se ovde pojaviti
Ko zna šta sve tu može da se, šta može da se pojave? Koja lica koja su učestvovala još u ovom krivičnom delu? A mislite da ih još ima? Ja mislim da ih još ima. Ne mogu da prejudiciram i da iznosim imena ni da pretpostavljam, ali mislim sigurno da imaju, da ima još lica koja su učestvovala u ovom najtežem krivičnom delu. Ali onda bi ovo ćutanje stanovnika imalo sasvim drugo značenje i drugu konotaciju. Kažem gostu, kako nam je dopisnica iz Bora Vesna Jović rekla, da stanovnici Bora nerado pričaju o ovome, kaže da niko neće da priča. Onda neće niko, da. Vidimo i sami, sad da ne iznosim. Pa mislim, otkud mi znamo da nije naručeno ubistvo male Danke? Otkud mi možda znamo? Što bi neko naručio ubistvo devojčice? Možda je naručeno ubistvo. A s kojim interesom? Zašto? Pa s kojim interesom? Pa to će istraga, operativci rade, tužilaštvo vodi istragu, svašta tu može još da se desi. Da. Jel očekujete vi neki preokret? On priča da je to sve uradio, ali možda čuti, ne kaže komu je nalagodavac da tako nešto uradi. Da, moguće. Ovo su sve pretpostavke, jer kad čovek nema spise predmeta, kad ne zna ništa, no što sazna iz medija, ovo komentarišemo i iznosimo od naše slobodno lično mišljenje. Znači, svašta ovde još može da se dogodi u ovom slučaju. Ja mislim da nije ovo još završeno sve. Kako mislite nije završeno? Da će biti još iznenađenja? Pa da, mogu se još pojaviti lica koja će biti osumnjičena da su učestvovala na neki način ili kao naručioci ili još kao pomagači u ovom krivičnom delu. Da još neko možda zna. Da. Gospodine Grgur, hvala vam puno na uključenju. Hvala i vam. Hvala vam na ovim tumačenjima. Zanimljivo je ovo što je rekao, da postoji mogućnost da je bilo još nekih suizvršilaca, kako li se to pravnički kaže. Saizvršilaca. No, stvarno ne volim da pričam s pravnicima, preopterećeni ste terminologijom. To je u sudnici okej, ali u studiju se priča tako da nas narod razume. Znam, ali nas slušaju i kolege druge i sudije i tužioci. Jeste, ali vi se ne obraćate kolegama nego gledaocima. Tako da bi onda bilo neumesno da... Gledaju i mene moji profesori, ali znaju šta mi je profesija. Uz dužno poštovanje moramo poštovati termine pravničke, tako da... Razumem, ali to malo opterećuje razgovor. Prosto bih voljela da ljudi razumeju. Dakle, da uprostim, da li još ima ljudi koji su možda upetljani u ovaj slučaj? Šta vi mislite? Pa ne treba zanemariti iskustvo mog strica Uglješe. On ima veliko iskustvo i životno i profesionalno. Nekada ja i on ne delimo ista mišljenja, ali često se onda pokaže da je on bio u pravu. Jer ja više onako to gledam kroz jedan formalno pravni aspekt, kroz materijalne dokaze koji su trenutno raspoloživi, a on to pogleda malo sa te druge strane i kroz njegovu struku i često se desi da bude u pravu. Ne bih mogao da isključim i njegovu teoriju. Da, ali to je onda stvarno zabrinjavajuće, jer to je više od samo dve devijantne ličnosti koje su počinile zločin. Ako je više ljudi učestvovalo u tome, onda je to stvarno ozbiljna stvar. I sada je preozbiljna ova stvar. I sada je preozbiljna, ali... Ako je to tako kako sad, opet kažem, kako je to on priznao, to je jako ozbiljna stvar. Ja i dalje ne mogu da razumem, kao čovek sad govorim, a ne kao profesionalac, da je neko na takav način tako nešto uradio. Mislite li da će jedan od ove dvojice optuženih ići na nagodbu sa tužiocem? To bi eventualno moglo da se desi jedino sa drugim saokrivljenim koji se u ovom momentu i ovoj fazi postupka branio ćutanjem. Pretpostavljam da je njegov plan da potpiše sporazum o priznanju krivičnog dela sa tužiocem ukoliko bude hteo u jednom momentu da pregovori, a zapravo to njegovo ćutanje sada otvara prostor za pregovore sa tužiocem. Pošto ja, koliko sam shvatio, samo je ovaj drugi saokrivljeni izvršio krivično delo, kako je to priznao i opisao na koji način. On je u kolima bio suvozač. Tako je. A vozač, on nije učestvovao u izvršenju krivičnog dela teškog ubistva. Ona koja je učestvovao, učestvovao je u krivičnom delu koje je mnogo blaže, a to je
ugrožavanje javnog saobraćaja i teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Sad je sad pitanje na koji način je došlo do proveđivanja i kakve je povrede devojčica imala u momentu udara vozila u nju. Tako da bi on mogao da za neka druga blaža krivična dela potpiše sporazum s tužiocem o priznanju krivičnog dela, da na taj način do detalja objasni i opiše kako je došlo do ubistva devojčice, a zapravo taj sporazum, odnosno njegova odbrana, bi onda doprinela tužiocu da se bolje i detaljnije razjasni cijela ova priča. Dobro, ali vi ste pomenuli za koja bi on krivična dela mogao tu da se nagodi. Koje su kazne predviđene za ta krivična dela? Maksimalne? Postoji raspon kazni, zavisi koje bi krivična dela stavila na teret. A i te najgrđe da vidimo. Pitanje je veliko u momentu povređivanja devojčice, da li devojčica imala lake ili teške telesne povrede kada je povređena automobilom. To nikada nećemo moći saznati, imajući u vidu da ne postoji telo za sada. A ako se nikada ne pronađe telo, onda se mora krenuti od najblaže konstatacije, pošto je to najpovoljnija tako reći, kazna za učinioca. Znači, minimalno je koliko? Ako je ugrožavanje samo javnog saobraćaja, onda je to zaprećena kazna od jedne godine. Dakle, to je, po navodima pravnika, naš bagatelno krivično delo. Mi ga tako nazivamo, jer je zaprećena mala kazna. A ako je to bila teška telesna povreda, to je opet neka druga onda okolnost. Druga stvar... A ovo nepružanje pomoći, šta je maksimum što bi on mogao u nagodbi, tako, ako ide na takvu nagodbu na koju vi mislite da možda ide, šta je najviše, na koliko može bude osuđen? Znate kako, kada se radi sporazum o priznanju krivičnog dela, onda se dogovara i visina kazne. To sad ostavljamo na tužiocu. Naravno, šta će on ponuditi, jer odbrana uvek kreće od neke najblaže moguće varijante. Ali on ima nekoliko krivičnih dela koje bi se njemu stavile na teret u tom slučaju, pod uslovom da on nije učestvovao u saizvršenju krivičnog dela teškog ubistva. Ako jeste, onda on neće moći da se nagodi s tužiocem za ova neka druga krivična dela koja su mnogo blaža. A to je neukazivanje pomoći, to je ugrožavanje javnog saobraćaja, to je neprijavljivanje krivičnog dela izvršioca i pomoć učiniocu nakon izvršenog krivičnog dela. Dakle, u ovom slučaju mislim da bi on mogao biti kriv ukoliko bi naravno on priznao izvršenje krivičnih dela za 4 krivična dela koje mu se u ovom trenutku mogu staviti na teret. A šta mislite? Ali ako nije učestvovao u nijednom obliku saučesništva u krivičnom delu teško ubistvo. Ako jeste, samim tim sve ostalo onda ne dolazi u obzir. A šta vi mislite? Jel on zna gde je telo? Mislim da ne zna. Kako ja to mogu da zaključim iz medija, jer on nije učestvovao u premeštanju tela. Nije se bavio time. A to nam upravo i ukazuje da nije onda on ni učestvovao u samom krivičnom delu teškog ubistva. Već da je učestvovao u prvo krivičnom delu ugrožavanja javnog saobraćaja, da je kasnije to sve kulminiralo ovim događajem od strane suvozača koji je, e sad to meni nije jasno na koji način je on došao do odluke da izvrši to krivično delo. To nikom nije jasno. Zaista ja to ne mogu da razumem kao čovek. Opet kažem, kao profesionalac bi svakako morao da radim svoj posao, da sam ja branilac njegov, kao što to sada u ovom momentu rade neke moje kolege, ali gledam ovako sa jedne ljudske strane da ja to ne mogu da shvatim. Zaista to ja ne mogu da shvatim. Zašto bi suvozač učestvovao u tom krivičnom delu teškog ubistva ako on uopšte nije čak bio ni kriv, nije bio ni kriv za krivično delo ugrožavanje javnog saobraćaja s obzirom da je devojčica povređena vozilom koje nije on vozio. Eto, to meni jedino ostaje nejasno. U cijeloj ovoj priči, da je to krivično delo opisao način izvršenja vozač, pa da onda kažemo, možemo da razumemo, govorim sa pravničke strane, šta je on imao... Da, bilo bi neke pravničke logike. Koja je bila njegova namera. A namera suvozača koji uopšte nije kriv za udarac devojčice motornim vozilom, da preduzima takvu radnju i da kasnije to do detalja objašnjava, opisuje i da onda nakon toga u celu tu priču uvlači i rođenog brata koji je kasnije preminuo i oca, to za mene ostaje za sada razjašnjena
Pričali smo o ovom prvom osumnjičenom koji sad brani ćutanjem, koji je, da objasnimo, da podsjetimo u stvari gledaoce, bio vozač da. U trenutku udesa, odnosno ubistva. Da li postoji mogućnost da ako se telo ne nađe, da ova dvojica, to je ono što smo pomenuli na početku emisije, da ovaj Dejan, koji je po sobstvenom priznanju udavio devojčicu, da li postoji mogućnost da on ne bude optužen za surovo ubistvo? Ako se ne nađe telo. Znači, da li to otvara odbrani više prostora da ga lakše odbrani na sudu, da tako kaže? Otvorio bi to prostor odbrani da smo vi i ja, da smo priznali izvršenje krivičnog dela, a vi ste bili u studiju, a ja sam bio u sudnici. Pa bi se u to naše priznanje i tekako sumnjalo, imajući u vidu da prvo nismo bili na tom mestu, drugo, drugi materijalni dokaze bi ukazivali da mi to nismo izvršili i uradili. I onda to naše priznanje ne bi imalo težinu i na taj način ne bi mogla da se, na takvom priznanju ne bi mogla se zasnuje sudska presuda. Ali pošto i druge okolnosti, drugi materijalni dokazi ukazuju da njegovo priznanje, po svemu sudeći sada, zapravo istinito, onda se ne može sumnjati u njega, a s druge strane, nije potrebno pronaći telo devojčice, pošto i druge okolnosti, dokazi ukazuju da je to priznanje zapravo istinito. Na koje dokaze mislite? Pominjala se ta krv u kolima? Ja nisam sada pregledao spis da bi znao, ali ono što mogu da znam iz medija jeste da imamo tragove GPS signala koji pokazuju vreme i mesto gde su se oni kretali, kuda su se kretali. Imamo svedoke koji su ih videli na mestu samom nestanka devojčice, odnosno neposredno nakon izvršenja krivičnog dela. S druge strane, imamo mnogo tih nekih stvari koje su uvezane sa tim krivičnim delom. Koliko sam mogao da zaključim iz medija... Dobro, iz vaše sudske prakse, je to dovoljno da neko bude optužen? Oni su dovoljno... Osuđen, izvinjavam se. Ima dovoljno dokaza za optuženje. Da li će sud te sve dokaze ceniti i na koji način? Postavlja se i pitanje na koji način su oni i pribavljeni, jer imate i... Morate imati zakonito pribavljanje tih dokaza. Nekada nije dovoljno samo pribaviti dokaz, već ga morate i na zakonit način pribaviti da bi on mogao biti korišćen u sudskom postupku. Ono koliko sam ja mogao zaključiti, ja mislim da je prema njima primenjivana i posebna dokazna radnja tajnog nadzora komunikacije, da su oni, ajde da se izrazim, sada... Prisluškivani. Tako je, da su im prisluškivani telefonski razgovori nakon izvršenja krivičnog dela. I da u tim telefonskim razgovorima postoji razgovor između njih koji ukazuju da su oni učesnici bili u tom krivičnom delu. Tako da ima tu dosta dokaza koji će koristiti kasnije, verovatno, tužiocu za optuženje. Da. Sad ćemo da vidimo, pošto je jedan od tih dokaza, pa polako da završavamo razgovor, i DNK toliko često pominja novih dana, da vidimo šta je Radoslav Radosavljević rekao, patolog i sudski veštak, o validnosti i koliko dugo traje DNK. Biološki materijal se može naći na svim predmetima. Znači, i na odeći, i na obući, i na garderobi kompletno. Znači, na svim predmetima sa kojima je devojčica došla u dodir. To uključujemo i igračke, uključujemo i kese, najlona koji je imala, mobilni telefon, futrolu. Znači, sve ono što je ona mogla da dođe u kontakt sa tim. Dalje, biološki materijal može se nalaziti i na lišću. Koliko je pala, pa je pljuvačka tu se pojavila, pa ukoliko je došlo, naravno, do kapi krvi koje su iscurile, ako je bila neka rana, povreda. Znači, sve ono sa čim je ona došla u kontakt. DNK je najvažniji element u istrazi, jer DNK profil devojčice mora da se poklopi sa DNK profilom njene majke, odnosno krvnih najbližih srodnika. Tako da je DNK neprikosnoven metod dijagnostike, odnosno u identifikaciji tela. Vreme kao vreme čini to da dolazi do degenerativnih sekundarnih promjena na samom lešu. Kao takvo, utiču i parametri, odnosno elementi spoljašnje sredine, kiša, vlaga, visoka temperatura, delovanje životinja, pacova, miševa, znači ptica, sve to može da utiče, da dovede do određenih
promena koje su neminovne. Sve te promene otežavaju uzimanje i analizu materijala. Međutim, taj materijal uvek ostane. Sad zavisi da li se koristilo još nešto uz to da bi se uništili ti tragovi, biološki tragovi, kao što su hemijska sredstva, fizička sredstva, varikina, kreć ili neke kiseline. Znači, sve to može da utiče i da umanjuje značaj tih tragova. Međutim, ti tragovi se mogu, kao što sam i rekao, znači različitim analizama, metodama, od kojih je najvažniji DNK profil, utvrditi. Jer DNK ima najveći značaj, jer može da se utvrdi, da se nađe i iz kostiju i zuba, koji najduže ostaju neuništeni. Ako je verovati stručnjacima, onda nemamo razloga da brinemo, jel? Ako je utvrđen DNK ili ako bude utvrđen da DNK pripada devojčici. Mislite u vozilu koje je pronađen? Da, mislim na taj uzorak. Da, da. Taj DNK trag će doprineti istrazi da se do detalja onda sklope kockice, odnosno taj mozaik na koji način je došlo do samog ubistva. A s druge strane, i to je jedan od onda materijalnih dokaza koji potkrepljuje odbranu osumnjičenog. Da, ali bi bilo lepo da ovi nesrećni roditelji ipak imaju telo da sahrane. Svakako se slažem. Da, time ćemo da završimo. Idemo na vesti. Ovo je bio Infodan. Ja sam Marija Kordić, ostanite uz Informer. Prijetno.